Rulet. Igra za koju svi misle da mogu da dobiju, a malo ko stvarno dobije. Zato što ova kuglica je baš nepredvidiva. Zato ovo nije pravi rulet, već jedna igra. Igra istine, a zove se Rulet sa zvezdom. Dobrodošli i vi i moja gošća Ana Sakić. Bolje te našla. Hvala na pozivu. I drago mi je da sam u prvoj emisiji gde ću okušati svoju sreću sa tobom i sa ruletom. Anu gledamo ovih dana u seriji Psi laju, vetar nosi. Gledali smo je u još nekim vrlo poznatim serijama, tako da ovde na ovom, da kažem, tržištu glumačkom si onako vrlo visoko kotirana. Ne znam sad koliko se zna da ti prilično lepo si radila i u Americi. Hvala na tom lepom ovaj komplementu, lepoj najavi. Ne znam koliko se zna, ali ja sam radila dosta koprodukcija sa Amerikancima ovde. Već se o tome pričalo i već mislim da se zna, ali evo da kažem još jednom da sam otišla u Hollywood, gde ništa nisam imala zagarantovano, ali sam dobila prvi casting i na castingu prvu ulogu. I sad sam na posterima na tom filmu, okay, sa zvezdama znači, sam igrala. Visaž. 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 Ili ti visič. Da, dobro. Pričat ćemo malo i o tome. Kaži mi, da li imaš iskustva sa kazinom, sa ruletom, sa ovako nekim društvenim igrama, da to tako nazovemo? Hoćeš iskreno? Najiskreniji? Da, naravno. Pristala si da dođeš tako da kažem, jesi ovaj u plusu, inače, u plusu ili ja, u minusu? Ja inače obožavam društvene igre, sve. A kazino, uopšte rulet, uopšte te kocku takođe volim. I rekla sam sebi 100 puta, hvala Bogu da nemam dovoljno para da to radim, inače bi sve pare dala na kocku. E, sada ćemo da vidimo kako to zapravo tebi ide. A da bi sve ovo mogli da izvedemo, treba nam naravno i krupije. Naš krupije je ova lepotica koja stoji ovde pored ruleta, Tamara. Dobro veče. Tamara, daj zavrti ti to malo da čujemo taj čuveni zvuk dok nas dvoje malo nastavimo priču i dok ja objasnim kako ćemo si mi zapravo igrati večeras. Imam 36 spremljenih pitanja za tebe. Ima raznih, ima simpatičnih, ima onih koje će ti se svideti, ima i onih koje ti se verovatno neće svideti, a ti imaš mogućnost da se malo braniš. Odgovorit ćeš na svako pitanje na koje padne kuglica, a moćeš da se odbraniš tako što ćeš evo pomoću ovih žetona pokriti 10 polja za koja misliš da su... Da ne želim da odgovoriš. Da ne želiš da odgovoriš. Naši gledalci imaju priliku da vide svih 36 pitanja, tako da će moći da navijaju koje pitanje žele da se otvori, a da li će se to stvarno desiti, reći će nam ovaj magični rulet. Da, da vidimo šta onda će vašim gledalcima biti mnogo zanimljivije, a ja ću biti sad u problemu i u stresu. Šta smem da odgovorim, a šta ne smem. Ok, to znači prava kocka. Pa, nije baš prava kocka, ne smemo da se kockamo na televiziji, naravno. za tebe jeste više pa igra. Ajde da to nazovemo više igra istine. Ajde dok biraš brojeve na koje ćeš staviti, reci mi... Stavljam, jel? Da, stavljaj. Po jedan žeton na svakom. Po jedan žeton na... ona polja koja želiš da pokriješ, 1, 8, šta li bi sad numerolozi rekli, zašto ti pokrivaš baš te broje? I zašto baš crna dva, pa sada crvena? Reci mi kad si to imala iskustva, da kažem... Izvini, molim te, samo stavljam sve zelene ili nema... Sve jedno, ovog puta je sve jedno, tako da... Ali i to što si izabrala zelene kao prve i to nam nešto govori, da. E pa da, to neki psiholog može da objasni. I nema varanja, 10, da vidimo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, još 2. Kod tih tvojih iskustava sa ruletom ranijih, kako si prolazila? Jesi imala sreće? Si u plusu ili u minusu? Znaš kako, kad sam počinjala, bila sam u plusu, to je ono valjda početnička sreća. A onda sam vrlo pametna pa ne nastavljam dalje. To je ono što se kaže, nije mi tata tukao što sam se kockao, nego što sam se vadio. Tako da sam tu vrlo pametna. Ok, dok mi završimo tu priču, Tamara, molim te, ajde, zavrti prvi put da vidimo... Te asocira ovaj zvuk na tu priču kad... Ovo mi je fena, ja obožam zvuk ove kockice, ove kuglice. Evo ga, prvo je sedmica crveno, a to je pitanje. Koje tri stvari bi da možeš... O, čekaj da vidimo, da li si ti pokrila sedmicu? Nisi. Nisi, gubiš jedan. Aha, gubim jedan, dobro. Tako je. Koje bi tri stvari da možeš promenila u svom dosadašnjem životu? Pa znaš... Iskreno ti kažem, ja ne bih ništa promenila u svom životu. Ništa ne bih menjala? Pa, mislim, meni je...
U životu, sad kako kad negde u globalu gledano, svi možemo napraviti neku grešku, ali na greškama se uči. Tako da ja nisam od onih koji bi nešto menjali. Dobro, možda bi promenila to što nisi stala tad kad je trebalo da staneš. Tamara, molim te. Ne, ja zaista ništa ne bi promenila. Meni je super ovako. Ne, kaže, možda bi promenila tu situaciju kad si mogla da staneš. Ne, ne bi ni to promenila. Ne bi ni to, jer to je isto, mislim, učenje i iz greška, kažem, se uči i sve što napraviš pogrešno. Eto, možda ne bih dva puta napravila istu grešku. A opet si došla ovdje u emisiju. Eto, opet sam došla. Šta da ti kažem? Neću ti na kraju emisije, možda bi promenila da ne dođem kod tebe u emisiju. Evo ga, pitanje broj 18. To si pokrila. Znači, morat ćemo da zamolimo Tamaru ponovo da baci, a ti si dobila nazad svoj jedan žeton kojim opet možeš da pokriješ neki. Da stavim sad, da? Da, da, da. Ja, da vidim samo šta je bilo 18. Dobro. To nećeš mi kažeš. Vidjet ćemo ako se otkrije u nekom trenutku, bit će ponovo 32. Pitanje 32 kaže ovako. A, da vidimo prvo ovo. Šta li ovo je nešto? 32 nisi pokrila. Ovo je jedno zanimljivo pitanje. Ja ne znam da li to ljudi znaju o tebi, ali da li je samo marketing ona priča da ti imaš plemićko poreklo? Ne, naravno da ne. Ja se zaista nikad nisam bavila marketingom, što je možda... Eto, možda je to mali problemčić, da kažem, koji bi ja promenila, a možda i ne bi. To je već pitanje stava. Prvo, ja nikad, zaista, u svojoj karijeri nisam htjela ništa da pričam što je privatno i što bi mi bilo marketing. To se, možda bi da jesam dobila nešto više, a s druge strane ne mislim da bi dobila nešto više uloga. Tako da, opet sve u svemu, mislim da je ovo potpuno ispravno i zaista nikad u životu nisam to radila. A ovo što tiče tog porekla plemićkog, iskreno ti kažem, da me tata nije natrao da jednom u životu to kažem, ne bih ni to rekla. Naprotiv, ja sam, stvarno mogu da kažem, skromna. Čekaj, ajde ovako... Ja možda ne pričam onome što bi trebalo čovjek da se hvali. Ajde ovako, da svedemo tu priču na ovo. Dakle, da je Srbija kraljevina ili ako ikad postane kraljevina, ti ćeš biti u nekom naslednom redu. Ja bih bila titulu grofice, zaista. Oprostite grofice, znači moram da budem sa tobom baš fini. Dakle, ako dođe kraljevina, da znamo... Prvi put da sam sad rekao na televiziji javno. Hvala ti što si me to pitao. Eto, grofice, Tamara, molim te, dok mi završimo ovo. Grofice, one se uglavnom i kockaju što hoćeš. Naravno. Imaš taj grofovski stav, da tako kažem. Da, imam glave kralje, to mi je preko prababe. Čuo sam da te tako nešto i Radoš Bajić naterao da igraš šveđanku kod njega. Pa da, to je bio njegov izbor, da, to je dobar casting. To je bio dobar casting. 21, da vidimo, 21 si pokrila, Tamara, ti ćeš ponovo baciti još jednom, a ti možeš da pokriješ još jedan. Na kraju ćeš pokriti sve, neću imati šta da te pitam. Da vidimo, da li možeš da pobediš rulet. Da vidimo. Da vidimo to. 35. Pokrila. 35, pokrila si i taj. Idemo, Tamara, još jednu. Ovo počne da mi se dopada. Čekaj, da li to znači da te neće ljubav? Moguće. Znaš onu čuvenu? Ako hoćete kocka, nećete ljubav. E, trojku nisi. Šta da ti kažem? Sad ću ja da ti uzem jedan ovako od oka, što bi se reklo. Vidiš, ljubav smo pomenuli. Da li veruješ u brak? Verovala sam nekad, sad sve manje. Ali, da. Zašto? Ajde, mogu da kažem da ipak i dalje. Se nadam da će se udati kao princeza, znaš, kao sve devojčice. Tako da, A za nekog poput Novaka Đokovića? Pa ne, ja samo verujem u brak kao iz ljubavi. I dalje, zaista. A da li misliš da je to u stvari okej kad, eto, grofovi i uopšte kraljevske porodice uglavnom su uzimali iz interesa i čini se da su to ponekad bolji brakovi nego oni iz ljubavi? To je uvek bilo mnogo pametno i nije to džabe bilo dok su naše babe i dede bile u ono vreme. Znalo se šta i kako, ali s druge strane, kad smo dobili mogućnost izbora, onda smo počeli mnogo da grešimo. Tako da... Nije loše to. A ti baš voliš da grešiš. Ja ne volim, ali tako me htjelo. Tako te htjelo. Da vidimo šta je rulet ovoga puta dao tebi crvenu dvanesticu. Dvanesticu si također pokrila. Ajmo, Tamara, ponovo. Ti, Tamara, slobodno kada vidiš da je Ana pogodila broj, možeš slobodno da kreneš ponovo, da okrećeš. Prava profesionalka, ne znam šta bih rekao. Nismo mogli bolje krupijera da dobijemo. 30. Nismo. Nema, 30, nema. Da vidimo, 30. Ovo će ljudi zanimati. Čega se ti najviše plašiš? Pa mogu da kažem ovako,
najkraće samoće i bespomoćnosti. Zašto baš toga? To je jako interesantno. Pa to je sad čitava filozofija, psihologija o tome. Mogu da ti pričam ovaj cijelu jednu emisiju, ali kad je čovjek bespomoćan, onda i kada očekuje pomoć od drugog, to je najgore, kada ne može sam sebi da pomogne. Bilo bolest ili... Jer kad sam bolesna, kad imam grip, kad imam temperaturu, ja mrzim taj osjećaj, pošto ja sam aktivna, energična, ne volim ni da imam gripa, kamer, nešto drugo. Jesi bila u situaciji da budeš potpuno bespomoćna? Ne mislim na to, ok, grip i ovo... Naravno, ovo se tiče nekako kažem, ali naravno, hvala Bogu da nisam. Ali sam o tome vrlo često razmišljala i naravno, pošto ja volim da se bavim psihologom i volim da slušam ljude oko sebe, onda sam shvatila da je to mnogo strašna stvar. A samoće, u smislu, ja obožavam da provodim vreme sama, ali ostatak bez svojih najbližih, to je nešto što mi je najstrašnije. To je razlika ona između samoće i usamljenosti. Upravo to, upravo to. I neki način možda i tog ostavljanja, odnosno da neko ode od mene. To je nešto što mi je onako baš jako osjećanje koje mi je najbolnije. I to je, mislim, jedino čega se plašim. Naravno, ne plašim se smrti ili se plašim odlazak najbližih. A svoje ne. Znači, to je tvoj najveći strah. Dobro, ja se nadam da ćemo sad imati neko pitanje koje nije tako mračno. Broj 6 koje si naravno pokrila, pokrije još jedno, vidimo kamera ponovo. Da, ta tema usamljenosti. Uglavnom kažu da usamljeni ljudi vole rulet. Pa da, to ima logike velike, ali ja nisam usamljen, ali volim rulet. 29. E, pre toga, umeš li da praštaš? Da, i tekako. Čak i previše. Kome si poslednjem nešto oprostila, nešto veliko? Pa ja mnogo praštam. Od prijatelja do najbližih, do svojih veza koje su uvijek bile duge, ali kod mene je najgore to što čovjek se onda navikne da mu ja praštam. I kada jednom prekinem, ja prekinem za ceo život. I onda se svi iznenade kao, pa kao što si se naljutila? Pa šta je bilo sve ono do sad? I onda je to problem. Tako da ja onda sećam za uvek. Pa da, kako ljudi da znaju gde je ta granica? Kad treba da... Tako što treba da znaju sami da postoje granicu. A ne neko ko im prašta da oni i dalje nastavljaju time. Nego čovjek da treba malo da bude inteligentan da shvati gde treba da bude granica. Ako ne može da shvati... Onda je to kraj. I to mi se redko dešava, ali mi se dešavalo u životu sa nekim, možda jedno dva prijatelja s kojima sam tako prosto nema dalje. I onda nije to neki inat, nego je to prosto izgubiš osjećanje i ljubavi i osjećanje da želiš da taj neko bude pored tebi. I onda je to onako najgore za tog drugog. A meni je onda okej. Tebi je okej. Pošto nemam više nikakvog osjećanja. Dobro, znači dečku si nekom oprostila prevaru 100%. Ne, prevaru još nisam imala prilike. Hvala Bogu to da praštam, ali da ti kažem nešto. Lakše bi oprostila prevaru nego laž i laž u smislu neistine. To mi je nešto što ne mogu. Gore od fizičke prevare, naravno. 25. Nisi ga pokrila ovog puta. Daj malo da te oslabim. Ja ovdje, previše si te ovdje raširila. Vidim ja to. 25 kaže ovako. Da li veruješ stvarno u to da spas laje vetar nosi? Pa da. To su naše stare izreke i uvek su vrlo pametne. I jest, to je ono kada počne nešto da se dešava negativno. Mislim, sada objasnimo na neki najobični primjer. Ti si barem imala situacije u kojima su ljudi stvarno svašta pričali o tebi. Da, ili kada neko nešto, mislim, bez ikakvog razloga, da nemaš pojma o čemu se radi, pa se onda nerviraš, a onda kadaš upravo to. Psi laju, karavani prolaze, u stvari za dobrim konjem prašina se diže. I zašto bi se nervirala? Pogotovo ako nešto nije istina. Apsolutno sam u to uverena. A posebno zato što sad pas laje vetar nosi je tvoja hit serija, pa onda moraš da kažeš tako nešto. Ne, zaista to mislim. Ja sam ovdje potpuno iskrena. Izgleda si pokrila 35-icu, čim Tamara je to primetila. Tamara, nemam... A nisi zaboravila da pokriješ broj 7? Sad vidiš, Tamara mi nije posebila. Znači, ne zaboravljaš ništa? Ne, ne.
Nije, okej, nula. To znači da mogu da te pitam bilo koje od ovih 36 pitanja. A to mi nisam rekao na početku. Nisam ti rekao, pa što bi ti rekao? Evo, pitaću te pitanje broj 1, koje ćemo odmah da prezentamo, a pitanje broj 1 je da li si plakala kad je umro Hugh Hefner? Ne. Ne. Ali da ti kažem nešto sad kad smo kod toga. Ja sam u Americi, kada sam radila, kad sam dobila tu ulogu i naravno kada sam svoj CV slala i donosila, jedna od velikih stvari koje nisam nikad uradila, a to je da napišem u CV-u da sam se slikala za naslovnu stranu Playboya u Srbiji, koja je kasnije preuzela argentinski Playboy, to je velika reklama. Onda su mi ljudi odande govorili da je to trebalo da uradim jer sam mogla i da se slikam tamo za Playboy koji bi bilo naravno mnogo skuplji. I to je jedna od reklama fenomenalnih, što nikad nisam uradila. Dobro, sad već sam malo starija, tad sam bila mlađa, ali nebitno, iskreno ti kažem, to mi je žao što nisam i to uradila, što sam iskoristila to više. Da. To. Znam da ti u jednom trenutku nije bilo prijatno što si to uradila, pa si onda... Ne, to nije još istina. Eto, to su neke priče. Ne, ja potpuno stojim iza toga, apsolutno, da to što sam uradila, što su prvo fenomenalne fotografije. Ja sam imala dogovor sa mojim prijateljem koji je bio fotograf, Nenad Marjanović, da napravimo fotografije koje će biti takve kakve će biti i ako nam se dopadaju, ako to bude zaista tako umetnički kako smo hteli, da ćemo dati da se objave. I tako je bilo. Sa ogromnim intervjujem gde je bila moja zaista velika promocija, fenomenalne slike i za toga sam potpuno stala i dan danas smatram da je to jedan od važnih stvari koje sam radila u svojoj karijeri. Super. Idemo dalje da vidimo šta rulet ovog puta kaže. Kaže broj 17. Negde se nastavlja cela ova priča na to. Nikad ti nije bio problem da se skineš na filmu, ali da li ti je bio problem u srpskom filmu sve one žestoke scene seksa? Kako je sve to zapravo izgledalo? Šta je tu istina, šta je ovo samo... To je dobro pitanje. Prvo to, ja sam glumica. I kao glumica naučili smo na akademiji od mog divnog profesora Vladimira Jeftovića, koji je najbolji profesor, da mogu slobodno da kažem. Iako će svako za svoga da kaže, ali nema veze, zaista jeste. I naučio nas je da, znači, ako si glumica, nema stida i srama ako ima pokrića i ako ima razloga. Naravno, neću da otvoram frižider tako što ću skinuti je. Ali ne možeš da imaš ljubavnu scenu i da budeš obučen. Ili da se tuširaš da budeš obučen. Znači, potpuno ne razumem koleginice koje... Nisam nikad tuširala obučen. Da. Stvarno, iznenađenje. Tako da, tu apsolutno nemam taj problem. A u životu sam mnogo stidljivija. Mnogo, mnogo, mnogo. I to mi je ono, u stvari, meni je gluma bila neki način otvaranje i u privatnom životu. A za srpski film, za tako neke stvari, da, mnogo ti je teže, čak je teže da se poljubiš sa partnerom na sceni, to mi je teže nego bilo šta. To je svakom, onako, najneprijatnija stvar. I naravno, najteže je raditi tako teške psihološke scene. Pa recimo, teško je osim toga raditi i komediju. Mnogo je teže nasmijati publiku nego rasplakati. Meni je sad ovaj deo kad sam radila Psi lave vetra, nas igrala karakter, da se nađe lik, komedija, a da ne bude vulgarno, da bude sa merom. Teže mi je to nego uraditi dramu ili, ne znam, skinuti se ako za to ima pokriće. Postoje mnogo, mnogo teže stvari u našem poslu. Psihološki da se otkriješ, da publika vidi ono što ti zaista jesi, te je mnogo teže nego što skineš garderobu. Ok, znam neke muškarce koji se ne bi složili s tobom. Sigurno. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Umeđu vremenu, naša lepa Tamara je ponovo zavrtila ovaj magični rulet, a kuglica je stala na broj 4 koji kaže ovako. Evo, otkri nam sada ekskluzivno koja je magična strategija za osvajanje Ane Sakić? Da nema strategije. Kako nema strategije? Mora da postoji strategija. Evo, u ovoj igri postoji strategija. Ti si strateški pokrila neka pojma. Ali da ja osvojam ili da mene neko osvoji? Ne, da tebe neko osvoji. Ali to moraš da pitaš nekog drugog. Ne, pa ja pitam tebe, pa daj nam neki hint. Kod mene je, znači, prvi pogled, iako postoji ta hemija, onda kreće i onda se uglavnom zeznem. Znači, nije dobra strategija. Šta da radim? Ali nemam druge za sad zaista. Dobra je strategija za tog drugog, za tu neku drugu stranu. Znači, fora je da ti se svidi na prvi pogled. Ali uvek je od srca i uvek se maksimalno dajem. Pa neka je pogrešna, kažem uvek moj izbor, pa neka je pogrešna. Tako i treba. Umeđu vremenu, Tamara je pokušala malo da te prevari. Bio je neki verovatno tvoj broj. Ali nema veze, evo sad 22. Ne, 18. Samres koji je prekriven, ja se izvinjam. Ču, to stvarno nije u redu. Vidi, kako je prešla sa 22 na 18? Ovo je neka magija, ti imaš neki uticaj ovdje. Ja ti kažem da imam magiju.
Očigledno. Ajde, nemoj ponovo. Znači, 10, 10 nisi pokrila. Baš sam na 10. Sad ću da ti uzmem ovo. Da li je istina da ti je Sulejman uzeo broj telefona? O, Bože, što sve nećeš pisati. Naravno da nije, nažalost. Nažalost? Jeli? Logično. To je bilo upoznavanje, ali to je zanimljivo. On je bio gost ovde na otvaranju naše televizije. I od tih nekih mojih koleginica i raznih nekih ljudi koji su bili kao javne ličnosti na tom otvaranju, on je imao čitavu gardu oko sebe koja ga čuvala. I niko nije smeo da porazgovara s njim ni... Znači, malo te neka u seriji, ono. Da, da, bukvalno. I sad svi su se tu slikali. Evo, opet, meni je bilo sramota da se slikam. Kao da ja sad da pitam da se slikam. Međutim, naravno, to je bilo naših fotografa i koji, da, ajde, molim te da slikam i tebe. Iako, da, volila bih, naravno, ali kao neću ja sad da se tu nešto ja sad utrpavam. Međutim, slikaju me sa njim i mi se pozdravimo. I ja sam zaista rekla njemu da sam gledala seriju, što jeste. To ne krivo. Da li ima neko koji nije gledao Sulejmana? Ima priče kao šta, tu turski serija, to je fenomenalna serija. I onda sam s njim krenula da pričam da je on toliko pričao sa mnom, zaista, da je njegova ta žena PR rekla, molim vas, moramo da krenemo. Njemu je rekao da se pomeri od mene i sklonila ga je. Nisam ja bila oduševljena, ali nismo opšte imali te varijante, ako što kažem, broj telefona, to je bilo samo poslovno. Mislim, naravno, žao mi je zato što sam ja u fazonu radio sve po produkcijama, kar je u Turskoj. Dobro, dobro, čekaj, čekaj. Znači, da vas PR-ka nije prekinula, verovatno bi došlo do broja telefona. Pa verovatno, da. Mislim, ja sam čak dobila... Evo, kako sad da verujete, dragi gledalci, da je Ana Sakić stigljiva? Pa da, ali to mene hoće sve sa strancima. Mislim, zaista ovdje govorim samo o poslu. Čak sam posle toga bila na castingu za neki turski film gde je ova glavna glumica koja igra Huram, ne znam kako se zovu, igrala glavnu ulogu i ja sam dobila ulogu kod njih. Znači, mene je prosto uvijek htjela da igram nešto sa strancima, a ja sam u fazonu da igram ne samo u Hollywoodu, u Americi, u Turskoj, u Indiji, znači gde god, samo da se malo, da proširim ta tržišta i da vidim sve što je novo. I zato stvarno bih voljela da sam nešto, eto, mogla da probam u toj Turskoj. I to je bila ideja da ja negde stupim u kontakt sa njegovim agentom, PR-om, zašto ne, možda nema potrebe da krijem. I to je normalno svuda u svijetu. Dobro, evo još jedne prilike, pošto će ovo biti i televizije i na YouTube-u i na raznim mojim kanalima. Dakle, producenti turskih serija, Ana Sakić je tu, spremna za vas. A posebno ako igra Sulejman, mislim, onda nema greške. Zbog toga više nema, ali ja sam njima zanimljiva kao plavuša, mislim, to je vjerovatno zbog toga. 12-icu si pokrila, to stvarno nije u redu. Jel, pa onda mu stavljam još jednu, tako. Stavljaš još jednu. Da vidimo, ovo ovog puta ide na 35 i ponovo pokriveno, pa stvarno. Vidi, ajde me podsjeti da s tobom ovo nikad ne radim ozbiljno. Nisam ti rekao da mi je prva emisija, znači to je početnička skreća. Da si me zvao neku drugu treću, možda ne bih. Moguće to, ali sada 26 ovog puta, što bi se reklo, kuća dobija. Kuća dobija 26. U čemu je najvažnija, glavna, presudna razlika u snimanjima filmova u Americi i Srbiji? Pa u budžetu. Znaš, od toga sve počinje. Tamo, ovdje su strašno talentovani glumci i svi oni koji se bave filmove, ne samo glumci, nego i reditelji, cijela ekipa i tehnička. Tu nema razlike zaista. Casting je također isti. E sad, razlika je što ovdje uglavnom ne postoji casting, to je prva razlika da kažem. A druga razlika, kada imate veliki budžet i kada imate sve što želite da imate, onda ne treba da se pravi, ne znam, DP pravi od dana, noći, obrnuto, da se krpi s konca iz konopca, nego imaš sve i samo ti je da se baviš umetnošću. Svako svojim poslom. Ti si u Americi prošla jedan vrlo zahtevan casting, koliko znam. Kako je to izgledalo? Znači, rekli si u jednom trenutku da si morala nešto da odglumiš, ali tako da ne pokažeš emocije uopšte. Ne, to je bilo jedno od zanimljivih pitanja s njihove strane, jer sam... Casting je isto kao kod nas. Reditelj, producent, asistent režije, bilo je njih troje. Dobiješ tekst, pritom uvek unapred dobiješ, čak ni to nisam znala, pošto mi je bio prvi casting, pa sam tek tamo uzela tekst, pa sam posle objasnila, pa ti si imala već poslato na tom istom sajtu gde si dobila casting. No, dobro. I to nisam, mislim, to je jedna anegdota koju sam imala više tamo. I tražili su me na nekoliko načina da odigram tu ulogu. I onda je ono što je bilo zanimljivo, kao da odigram kao radio dramu. To me nikad niko nije ovdje pitao, a ima vrlo smisla. Da odigram
Ali ne, pogrešno su interpretirali tvoje kolege, upravo sa emocijom, ali bez mimike i bez gestikuliranja i bilo čega što vidi kamera, nego samo emociju kroz glas, kao radiodrama. A da to snimaju. To je bilo fenomenalno. Znači, takvu vrstu castinga ovde nisi imala. A ne, ali to je kada, eto, izvini što je rekla, ali to je ta ideja kada tamo se ljudi bave time mnogo dublje. I te neke načine i to nešto što traže od tebe, potpuno razumljivo jer hoće da dobiju najbolje. A ovde mi je malo smeta što je sve uglavnom površno. To je velika takođe razlika. Došli smo do toga šta je najveća razlika. Pitanje broj 8. Šta bi radila da dobiješ $1.000.000 na ruletu? Jedno onako zabavno pitanje, ajde sad nešto onako. Prvo bih kupila sebi stan, kako sam skromna. A šta, kao nemaš stan? Nemam stan. Ma da. Pa evo, da sam u Americi, ja bih mogla da imam veći kući stan. Poznata glumica, lepa, pametna i nema stan. Misliš da sam jedina, šta? Nelogično, šta? Nelogično. Čudno pitanje u Srbiji. Onda bih kupila još neku nekretninu u Evropi i u Americi. Dosta toga bih podelila u humanitarne svrhe. Videla bih šta. Vjerojatno bih za decu. A ostalo bih putovala i putovala i putovala po svijetu. Znači, putovanje. Gde bi najradije? Pa sad mi je sljedeća destinacija, pošto sam dosta toga proputovala. Sljedeća mi je Južna Amerika. Tamo nisam bila. To mi je prva, sad sljedeća. To moram. Kad zaradim neki honor. Hoću razglednicu, ali pravu razglednicu. Ne ono kao na Facebooku, kao znaš, nego ona prava napisana. Prava kad se napiše, pa to je najbolje. Pazi, obećala si javno. Naravno, samo da odim. 12. Opet ta 12-ica. Jao, tebi se ne da ta 12-ica. Moram definitivno da vidim šta je to. Dobro, vidjet ćemo u jednom trenutku emisije ćemo i to vidjeti. Opet 12, genijalno. Prosto nevjerovatno. Zahvaljujući toj 12-ici... To ti je sreća. Ali jedno jako zanimljivo pitanje se krije za toga. Sad gledalci znaju o kom pitanju je reč. Ovoga puta trojka. Trojku smo već imali. Znači moramo ponovo. Tako je, trojka već bila. Ne znači ništa, samo znači da ćemo baciti ponovo. Znači, putovanja su ti pasija. Znam da si proputovala pola sveta. Zato što je možda i nemam stan, možda si mogla da kupim. Eto rešenje, eto vidim. 11. Ti 11 si pokrila, da vam pokriješ jednu, pa ja ne znam kako ćemo se mi do kraja odigrati. Pa ne, zašto da ti kažem, sale, vidiš šta ćeš. Ako ti pokriješ sva polja. Što bi to bilo zanimljivo. Tamara, potrudi se malo, molim te. Znači, naši gledalci to očekuju od tebe. Ti si sad ovde ključna ličnost. Pa ne može ona ni do sreće. Šta ona, ne može da prevari, to nije u redu. 31. E. Da li te je smuvao Goran Bregović? Ne. Naravno da ne. Nije? Takav šmekir te nije ove smuva. Pa ja ti kažem, mene mogu da smuvaju one za koje ja smatram da su šmekeri, možda iako nisu šmekeri. Ali to što je on šmeker ovako kao šmekeri, ja volim da pričam sa ljudima... Ajde, reci kad ste se sreli da nije bilo varnice neke, pošto 90% žena koje poznajem su... Ako Goran Bregović ovo gleda, opet će misliti da ja pravim sebi reklamu. Jer tad kad su oni, to je bilo mnogo smiješno. Ja sam Gorana zaista tad prvi put upoznala. Bila je to neka situacija gde obično žene rade, ovo će da ti otkrenem cijelu istinu. Ali da se neće naljutiti. Gde je neka njegova devojka, ne znam već neka osoba koja je htjela da se slika s njim, zvala fotografe da ih slikaju dole u nekom kafiću gde smo mi otišli svi zajedno. A oni nisu smeli da uđu zato što je Goran Bregović rezervisao to. I ona se tu zeznula i onda su oni bili ispred. I u tom trenutku smo izlazili Goran, ja i još neki ljudi koji su tu bili, ali niko nije prepoznao, bio je Boban Petrović koji je veliki prijatelj. I sad oni su ovdje videli mene i Gorana i tako smo izlazili iz taksija u istoj ravni i oni su nas uslikali. Znači, čovjeka sam videla prvi put u životu. I tad su napisali, ne znam šta sve, ali su pritom ono ko napravili super, zaista ništa loše nije bilo, a u tome su napravili maltene cijelu moju biografiju. Da su u jednom trenutku, posle toga, niko nije znao šta se dešava, mene zvali prijatelji, Boban, Goran, posle, da su misli da sam ja to uradila. I to ja nisam mogla da objasnim njima o čemu se radi. Jer je zaista bila reklama meni. Ali tebi ispao odličan marketing. Jer ništa nisu loše rekli. Naravno, mislim, to se posle vrlo brzo sazna i to je tako glupost. Mislim, novinari svašta pričaju. A dobro, ne može da... Ali mislim, okej, nisu me povezali sa nekom, ne znam kom, s kim, nego sa Goranom koji je okej. Ali te zaista shvatili su svi da to
naravno, da je glupa priča totalno. Verujem, ko zna sa kim njega povezuju sve, mislim da sam ja sam... Ali dobro. I više to vratno zbog njega nego zbog mene. Super si prošla u toj ovoj celoj priči. Da, i sad kažem, ako papa je pitaš, ispaće da obete nešto, ali zaista niti bilo toga. Goran je divan čovjek i mi smo baš ostali u kontaktu. Retko, čak nismo mi ni da se viđamo, ali zaista volim da upoznam ljude koji su nešto u životu vredni, nešto uradili i da mi postanu prijatelji. Goran je i mnogi kao on su oženjeni, prema tome to nije moja tema uopšte. Ok. U međuvremenu je 36, ja ću ti sklonim ovu čujenu 12-icu. E, nisi sa mnom 12-icu? Sklonio sam 14. Ja ne mogu stvarno verovati. Ne da se. Ta 12-ica se definitivno ne da. U međuvremenu, pitanje 36 je... Opiši Anu Sakić u 5 reči. Pošto je 5 reči, možeš Tamara ti slobodno uzvratiš ponovo. Znači, glumica si i 5 reči. Emotivna, jaka ličnost, tvrdoglava, uporna i možda najvažnije, sve radim srcem i nikad ne odustajem. Dobro, to je bilo malo više od 5, ali skroz je okej, skroz je okej. Ja sam zadovoljan odgovorom. 24 je također slobodno. E, sada ćemo tu 10, 11, 12, da ne pogrešimo kojim slučajem, ode 12-ica. Koje nam je pitanje? 24, da vidimo. Da. Imaš li neku poruku za svoje bivše momke? Gledajte me. Samo mogu da me gledi sad ovako. Ja mislim da bolju poruku nisi mogla da im pošalješ tako. Dragi moji, možete samo da gledate, Anu Sakić. To je to. Šta da vam kažem. Pitanje je broj 8. Meni se čini da smo ga imali, jesmo. Hajde mu ponovo. To je bilo za onih milion dolara na ruletu. Da, zanimljivo je to. Što nemam tih milion dolara? Da, što se to nema. Što sad ne dođe ta 12-ica? To tako ide. To tako ide. Obično neće. Imali smo i 17-icu. A i pokrivenost. Znači da ja pokrivam. Evo neću 12-ica pokrivenost. Pa dobro, pokrilo se pitanje koje je bilo, to mi se sviđa. Nisi vodila računa. Pa pazi, cijela ideja je da 17 scenarno bila. Idemo ponovo. Ali ona sad je pokrivena. Imam pravo sad, pošto je opet 17 da pokrije. Imaš. Ne, čekaj, trojka nije bila. Kako moja sobstvena pravila koristi proti mene? Pa te... Tvorka je bila isto, ma ne. E, sorry, šta da ti radim? Pitanje broj 19, sad ću da ti uzmem nešto. Evo, uzet ću ovu 23. Pitanje broj 19 je, ko je tvoja najveća ljubav? Misliš kao osoba ili uopšte šta? Uopšte. Ali ko? A ko? Ne pitanje šta, nego ko? Pa, prvo nešto što je meni najznačajnije u životu, to je moja porodica. E sad, ali sad, kao bih rekao, ljubav kao ljubav, da. Ajde, ljubav kao ljubav. Da svedemo to na... Ajde, moj sadašnji dečko. Tvoj sadašnji dečko. Kakav srećnik je. Ajde, mi ispričaj nešto malo o njemu dok ovaj Tamara zavrti. Pa ništa. Da vidimo ovaj... Možda ću sudati za njega, mislim da je to dovoljno. Ako sam ja to, ovaj, kao... Ako sam ja to pomislila, to ti kažeš. I još kažeš ovako javno... To ti kažem, a reka sam možda. To je nešto jako ozbiljno. Ne znam šta bih ti rekao. 27, optimaš. Ja ti kažem, ne znam da budem neiskrena i ne znam da lažem. Pa zašto misliš da sam te zvao? Zato što znam da si iskrena. Strašno. Evo sad ja moram da budem iskren da kažem... Pa ne znam da pravim sebi marketing, dobro, vidiš ti to. Sad ja moram da budem iskren da kažem da je pala 27-ica koja je... E pa neću, sad ću da... I 23-ka, e pa nije. A to ti je bila, ja mislim. Pa možda je bilo, čekaj, da vidimo da li je bilo. Bila je 23-ka. Ne, nije bila 23-ka. Da li si osvetoljubiva? Pa nisam, ali pamtim sve. Znači, nisam da želim da se svetim, ali ono, kao slon sam, ne zaboravim neke stvari, uvijek mi stoje tu negdje da se setim kako je to taj neko nešto meni uradio ili uradila i umam da budem onako nezgodna. Znači, ipak da, ipak je odgovor ovaj... Na pola. Ipak je odgovor da, na pola. 21, ti stvarno dobro igraš ovu igru. Moram da priznam. Ali je super što si ovo iskreno. Pa neću da vidiš sad, stvarno. To je već varanje, ne. To je već varanje. Ja sam još u školi bila uvek štrener i uvek sam prepisivala. Čuvena 17-ica. Morat ću ja da smislim ovde nešto drugo, da ova pitanja držim negdje ispod stola. Samo da vidim, ne mogu da zapamtim koje je bilo. Nisam znala da se to važi. U tome je fora.
27 i to je pokriveno. Sad si nadrljao. Pa mislim, stvarno, šta ću ja sa ovom emisijom? Dakle, ti si našla nekoga za koga si pomislila da ćeš da se udaš. Da, to je. To je prosto... On sad mora ozbiljno da vodi račune da me čuva. Pa, ali znaš šta, mogu da ti kažem da ćeš morati... Morat ćeš ti da čuvaš njega. Znaš? Pa, mislim... Od ljubomornih muškaraca. Ne, mislim da je ta vaša muška logika jako glupa i stalno mi kažu drugari ili njemu mora da te čuva. Kažem, kako ja njega, on mene mora da čuva. Ja ću lako sama sebe da sačuvam, ali on mora da me čuva. A, to ti misliš da ćeš lako sama sebe da sačuvaš? Ja sam dovoljno pametna i zrela da mogu sebe da sačuvam. Dobro. Ja sam plavoš, dovoljno sam prije. A ne znam kako ćeš da sačuvaš njega od konkurencije? Ja trebam njega da čuvam, a on treba da čuva mene. To nije logično. Pa recimo da jeste. Znači, obosredno. Ajde kažemo da jeste. Mogu sam ja njega. A ipak sam ja, mislim, jedna žena, nežna i supicilna. Mislim, treba muškara da čuva ženu. Mislim da je to pojento svega. Apsolutno. Pa dobro, gde je bio sad da te... Mnogo su svi muškarci razmazili. Pa gde je bio sad da te sačuva od ovoga? Ne znam šta ja ti kažem. Neka, neka. 34, to je sledeće pitanje koje je naš Žulet ovde odabrao. I fino se naslanja na celu ovu našu priču. Priznaj pošteno, koliko si muških srca do sada slomio? Jo, pa ja mislim, ja ne znam to. Znači, stvar je tome što ja, evo, stvarno najiskrenije. Ja sam nekako, uvijek sam imala te duge veze i uvijek sam nekako mene ostavljali. I uvijek sam ja patila. I sad ja tek posle saznam da je on pati. Evo, stvarno ti kažem. Ja vada delam kao da sam ja neka wow, vam žena, ja sam potpuno suprotna toga. Ja uvek patim i uvek sam nešto ja ta koja se trudi i bori. Ja posle saznam da je i taj neko patio. On mi to posle te kaže, kad postanemo prijatelji, pošto ja sam svim svojim bivšim momcima ostala prijatelj, a za ove druge koji su možda nešto želeli, a ja sam možda nisam znala pa sam ih možda povredila nesvesno, ne znam koliko ih je bilo. Ja mislim da ih nije bilo. Ne znam, nek se javi ti ako sam nekako povredila. Ok, nadoknadit ćeš im nekako. Ovo je od onih milijun dolara koje dobiš na ruletu. Da, patit će. Osamnestica. E, slobodna, slobodna osamnestica. Samo da vidimo šestnica. Da li si nekad čekala nekog ko neće doći? Godoa. Igrala sam u predstavi čekajući Godoa. I samo si njega čekala, a ovako u životu? Ne. Ne čekam. Ako znam da neće doći, ne čekam. Znači, vrlo si pragmatična u tim stvarima. Pa da. Mislim, nešto možda mi se desi da me natera da pomislim da će doći, ali uglavnom dođu ti koje čekam, ali posle odu, ja ti to kažem, to je problem. Odlično, ovo mi se sviđa. Znači, 22-ka je sledeće pitanje. 22-ka je pitanje kome zavidiš? Nikome ne zavidim, zaista. Pre bih to nazvala da ne se nekom divim, da umem da se divim. Ali nikome ne zavidim, apsolutno. Uvijek se trudim da budem, ako je neko bolje od mene, da ga imam za prijatelje i u društvu, da bi nešto naučila. I volim da ja čujem i kritike, da bih napredovala. Nikada u životu nisam umela da zavidim. I zato sam srećna. Odlično. Koliko vidim, nama je vreme ovde prilično brzo proletelo, što bi se rekli. Imamo još malo do kraja emisije. I zato ove pitanja koja nismo do sada otvorili, ja ću ti ih pročitati ipak sve. Može. A ti na koja želiš odgovori, na koja ne želiš, samo reci dalje. Može. Ispoštovat ćemo tvoju odluku da li želiš da odgovoriš. Pa znaš što, ipak moramo samo da kažemo pre toga da sam ja... Mogu da kažem, pobedila. Ne može se pobediti skroz. Boga mi, da, moram da priznam, bilo je mnogo teško. Bilo je tako. Bila si ono pravi takmac ovoj. E, sad možeš, tako da. Kad si priznao, može. Makar ćemo čuti ono čuveno 12. pitanje. Nije tako strašno kao što sam pokušao da prikažem. Da vidimo. Pitanje broj 2. Da li se stidiš nečega što si radila u životu? Ne. Ok, hoćemo tako, da ne? Može, pa reću, ako nešto imam zanimljivije duše, ali sad ne. Pitanje broj 5, koji su te sve političari muvali? Sad treba da kažem imena. Bilo ih je. Pošto sticam svog posla, znam mnogo ljudi, pa i političara. Ali niko zanimljiv. Niko zanimljiv, ok.
Možda vama jeste, ali meni nije. Sigurno jeste. Dobro, to ćemo kada se ugase kamere, pretpostavljam. Kako nekad nije dobro biti iskren, ali meni je super. Pa super. Nekom drugom možda nije. Imaš li ikad tremu i kada? Pa imam, da. Evo, imala sam tremu pred ovo tvoje emisije, moram da ti priznam. Inače imam tremu kad god je nešto što je meni važno. Uvek za svaku predstavu, za premijeru, imam tremu. I imam tremu uvek na predstavu kada me gleda neko koga poznajem. Bilo da je blizak ili da nije blizak, to uvek imam tremu. I vrlo često imam tremu, zaista. A dobro, imaš tremu i kad pevaš? Imam blokadu. Imam blokadu. To se ne zove trema. Ti to isto da kažemo. Verovali ili ne, Ana sjajno peva. Sjajno peva, samo što to neće da pokaže. Samo u kafani, ali dobro, to ako se... Dakle, ako sretnete Anu u kafani, nema problema. Provod će biti zagarantovan. Ok, pitanje broj 9. Šta ćeš biti kad porasteš? Šta ću biti kad porastem? Sharon Stone. Dobro, zanimljivo. Dakle, ajde da ovaj, ko će da snima niske strasti. Ne, ali sada kad porasta sa životom u Hollywoodu, da izgleda kako izgleda, da ima para kako ima para, na primjer. Sharon Stone. I da se bavim glumom tamo. Sljedeće. Postoji li američki san za Srbe preko bare? Pa da. To je zanimljivo. Američki san je stvari za svakog. Zaista, to kao nije fraza, to stvarno postoji. A to sam se uverila sad kad sam bila... Zašto? Zato što ja apsolutno nisam to ni verovala, nisam ni znala što znači. Niti sam otišla tamo da bih kao ostvarila svoj neki američki san. Ja sam otišla da bih probala da radim nekom drugom tržištu i uglavnom zato što ovdje nije bilo posla. Da je ovdje bilo posla, ne bih ni otišla. Tako da sad zahvalna i tom delu kada nisam imala posla. I to isto zanimljivo što sam negdje pročitala. To je rekao jedan poznati glumac, pa sam sad ukrila od njega što kaže uči se samo na neuspesima i napreduje se samo uz neuspehe. Ali onda, evo recimo, ja zaista kada sam ja dobila na toj Americi, gde je ceo svet, gde su svi glumci, producenti i muzičari, dobila prvi casting. Kad dobiješ casting, to je nešto mnogo veliko. To nisam mogla da shvatim šta znači to. Jer tamo zaista kada dobiješ casting, to nešto znači i zaista možeš da dobiješ velike stvari. A onda kad sam na tom castingu, prvom castingu, dobila ulogu koja je velika, gde sad otvara, sad tek posle, kad se taj film sad izmontirao, otvara se mogućnost da bude MGM distributor ili Lionsgate, velike distributorske kuće. I to stvarno postaje američki san. I to sam shvatila tek posle toga kad sam se vratila ovde, kad sam došla da saberem utiske, da vidim šta se meni desilo. I smatram da zaista... E sad, neko je svesan toga i ide ka tome, a neko je, vidiš, imamo što nisam to... Nekom se samo desi, neko hoće. Eto, pa to je kad te hoće. Kad te hoće, to je to. Ajmo brzo, imamo još jako malo vremena. Ajmo, dugačko, idemo kraće. 12. Koji je hollywoodski glumac na tebe ostavio najjači utisak? Dakle, nije to tako strašno bilo 20. Nije ništa strašno, mislim, tamo kad sam bila niko, a ovde, kad gledam na TV-u, mislim, ovako koga volim, to je Christopher Walken. Christopher Walken. Dobro, sad ću malo i preskočiti da ostaju neka zanimljiva samo pitanja. Mislim, sva su zanimljiva, ali neka koje su onako koje ja ne bih preskočio da je tu. Da li je sve na tebi prirodno? Da. Da. Ali sve. Do boja kose. Čak i boja kose. Čak i boja kose. Odakle ti je lova za ta egzotična putovanja na koje ideš stalno? Pa, znaš kako, mnogo sam zarađivala od pozorišta i od filma, toliko sam para zaradila da sam ona mogla da putuje. Vidi, to te pitam. Što bi rekli neke moje kolege, toliko nam plaća. Vidi, pitanje, voliš li kafanu, ne moram ni da ti postavljam uopšte. Obožam, ja sam baš bojan. Da, to smo i rekli, dakle, pevanje. Da li padaš na laskanje? Ne, apsolutno ne. Da li te nekad zaboli što nisi postala balerina? Pa ne, zato što je to bila moja odluka. Ja sam u životu žela da budem ili prva u svemu ili neću da se bavim time. Shvatila sam da se baviti u Srbiji baletom nema smisla i nema mogućnosti jer ovdje imate 2, 3, 4 prima balerine. I automatski sam od toga odustala i otišla sam na akademiju. Ok, posljednje. Da li veruješ u Boga i zašto? Pa naravno, zato što jedino što verujem to je u Boga i u sebe. I... Mislim da je u životu, evo, mislim, to je dugačko pitanje. Ali ću te vam reći kratko, nekada sve što isplaniramo, koliko ti se puta desilo da to ne bude, ne zavisi od nas. I zato volim da kažem, čudni su putevi gospodnji i nije naša da ih pratimo. Tako je, super je bilo. To je za kraj, mislim, zanimljivo. Ana,
Mnogo ti hvala što si bila sa nama, što si se igrala sa nama, što si bila prva gošća Ruleta sa zvezdama. Tamara, tebi hvala jer si bila divan krupije. Hajde, baci još hvala jednu ovaj, dok i radimo ovu odjevu. Zaista mislila sam da će biti mnogo teže. Ovo mi je bilo super, uživala sam zaista. Hvala. Drago mi je i ja se nadam da ćemo imati priliku ponovo da se družimo. Može, spremi se za sljedeću ovaj, turu i za okršaj. Biće ti teško sa mnom. Kako ti kažem, opasna si. Tako samo deluje. Poštovani gledalci, bio je to Rulet sa zvezdama. Ja sam Aleksandar Saša Ignjatović.